Vaša ekscelencijo, uvažena gospođo Čembo, poštovani ministre Momiroviću, dragi prijatelji iz kineski prijatelji iz Power China, naši azerbejdžanski prijatelji iz Azvirta, uvaženi direktori, dragi gosti, poštovani novinari, ovo je danas u svečanost otvaranja jednog dela obilaznice oko Beograda. Za nas je kao bilo za gradilišta, jednog od mnogih u Srbiji. I ponosan sam na činjenicu da se danas u Srbiji gradi više nego ikada. Obično ljudi, kada čuju takve pretenciozne izjave, zapitaju se koliko su istinite ili koliko imaju veze sa dnevno-političkim trenutkom. Nemaju nikakve. Ovo ne samo da je vreme kada najviše gradimo, već vreme kada ubedljivo najviše gradimo. Ne postoji ni jedno vreme u srpskoj istoriji da smo gradili čak ni 30% onoga što gradimo danas. Nikada. To možete da radite kada imate stabilnu finansijsku situaciju u zemlji, kada imate javne finansije pod kontrolom, kada vam ekonomija ide dobro. Želim da dam jednu preliminarno važnu ocenu, rekao bih, za sve vas ovde prisutne i zašto možemo da razgovaramo i o budućim projektima i o mnogo budućih projekata. Naime, naše procene za prvi kvartal ove godine ispostavile su se srećom kao netačne. Mi smo očekivali da će nam stopa rasta u prvom kvartalu biti minus 1,3 da bismo mogli da stignemo do kraja godine do stope rasta od 6%. Verujemo da ćemo svakako ili sigurno biti u plusu, a ne u minusu, čak i za prvi kvartal koji je bio postavio izuzetno visoku osnovicu prošle godine. To su za ljude koji to razumeju, a za običan narod da prevedem, to nam daje fantastičan elan i izvanrednu šansu, jer je došlo do preokreta izgleda u privredi. Raste nam industrijska proizvodnja brže nego što smo očekivali, raste nam sektor usluga, raste nam bukvalno sve, raste građevina mnogo brže nego što smo mislili i očekivali, tako da su to fantastične vesti za Srbiju. I očekujem da ljudi to osete i kroz poboljšanje životnog standarda, a izgradnja ove obilaznice ne samo rešavanje problema za Beograđane zbog brojnih gužvi. Nekada smo imali 0,24 automobila po porodici, danas ih već imamo 1,5 automobil po porodici, dakle, bit će uskoro i više. Dakle, u svakom slučaju za nas je strašno važno da uradimo sve što možemo, da ljudima obezbedimo bolji život, da obezbedimo slobodan protok i važno je da kamione izmeštamo iz centra grada. Važno jer je to deo zelene agende, da bi ljudi u centralnim gradskim opštinama mogli da imaju čistiji vazduh, baš kao što ga imaju i oni na rubnim područjima Beograda. Pred nama ostaje, mi ćemo sve ovo da završimo do Bubanj potoka za nešto više od godinu dana, godinu i 3-4 meseca, ako se ne varam. Međutim, nama onda predstoji veliki izazov, a to je put od Bubanj potoka do Vinče, most kod Vinče i put prema Pančevu. Dakle, da tom mrežu, da tim delom autoputa u potpunosti okružimo Beograda, napravimo taj prsten oko Beograda potpunim i da završimo jedan veliki posao. Time, uz izgradnju metroa, Beograd postaje pravi velegrad, evropska i svetska metropola i čini mi se da je to uz one stvari koje smo već razgovarali sa jednom drugom kineskom kompanijom oko kanalizacije, prečistača otpadnih voda, ako hoćete uređenja deponije, što je opet deo zelene agende, nešto što je od ključnog značaja za napredak Beograda. Mnogo toga gradimo po Srbiji danas i ne smemo time da budemo zadovoljni. Svakoga dana moramo da se podsjetimo na obećanja koje smo dali ljudima i da svakom čoveku, baš onako kako sam slušao predsednika Sija kada je govorio da svakoj zemlji na putu pojas i put želi uspeh i napredak, tako mi u Srbiji moramo da vodimo računa da svakom mestu, svakom gradu, svakom selu obezbedimo napredak i da pokažemo poštovanje i brigu za svakog građanina. I samo nešto, Tomo, nemojte
Ja nemam pojma o kakvoj neprijatnosti govoriš. Nemoj da misliš da ono kroz šta si ti prošao da svi ljudi moraju da znaju. I kad govoriš, naravno, nelegalno podigli objekte. A šta su nam u centru? Svi pa legalni objekti. Ovde ima jedno naselje, divno naselje koje su podigli naši krajišnici. Naterani da ga podignu. Nelegalno je, pa šta sad radimo? Ali ti ljudi tu žive i ti ljudi nisu imali gde drugo da žive kad su proterani sa svojih ognjišta. Izradili su prelepo naselje. Sunčana dolina ili kako se već zove. Divno naselje su izradili preko puta Resnika. Naše je da im pomognemo i naše je da im se zahvalimo za sve ono što su doneli Srbiji, a rade svakoga dana veoma vredno za našu zemlju. Rešit ćemo i taj problem sa legalizacijom i nelegalnim objektima, ali naše je da isporučujemo rešenja. A ovom govorim zato što znate koliko verujem i u vaš rad, i u vaš trud, i u vaš talenat i u sve drugo. Dakle, mnogo je važno da nastavimo ovim tempom. Ova obilaznica je deo panevropskih autoputeva i njen značaj za razvoj naše metropole je nemerljiv. Ona nije važna samo u logističkom, ekonomskom, već i u ekološkom smislu. Mi našoj deci moramo da ostavimo čistiji i neuporedivo bolje organizovan Beograd. Veliki Konfučije kaže da ako izabereš posao koji voliš, nećeš morati da radiš ni jedan dan u životu. I zaista ako nas posao ispunjava na takav način, onda mislim da ni jedan fizički intelektualni napor nam nije težak, već mora samo da nas stimuliše i motiviše da radimo još više, da radimo još snažnije. Toliko toga gradimo u ovom trenutku, da ćemo mi da napravimo za vas presek, poštovani novinari, ili 1. oktobra ili 1. novembra. I verujem da će cela Evropa i ceo svet biti iznenađeni onim što u tom trenutku radimo. Dakle, to će biti stotine kilometara autoputeva, stotine kilometara novih pruga. To su takve promene u zemlji, desetine bolnica koje gradimo, ako hoćete i desetine stadiona koji uskoro kreću, završavaju pripremne radove u Leskovcu, Zaječaru i Loznici, a onda vam kreće Čajer u Nišu. Samo za stadion u Nišu izdvojit ćemo 35 miliona evra za kompletnu rekonstrukciju, da Niš, da Radnički ponovo bude Real sa Nišave kao što je nekada bio i tako dalje. Ovo sam sve rekao zato što sam uveren da mnogo toga možemo da uradimo zajedno, a kada radimo ovako dobre stvari, onda čini mi se da je zadovoljstvo obostrano i da se samo dodatno obavezujemo i mobilišemo da ćemo i u budućnosti biti tačni i precizni. Još jedan put veliko hvala kompaniji Power China, hvala i onima koje su oni pozvali da im pomognu u izvođenju, hvala Azvirtu, hvala Putevima Srbije, Koridorima, svima. Hvala vama, Vaša Ekscelencijo, Čem Bo, na napornom radu, na ljubavi koju pokazujete prema Srbiji gotovo svakoga dana, jer ljudi ovde, čak i novinari, ne znaju. Mi se nekoliko puta nedeljno vidimo. To nikada, ili gotovo nikada, ili vrlo retko su sastanci koji se fotografišu ili snimaju. I hoću da kažem da mi u kineskoj ambasadorki imamo ogromnu podršku, ogromnu pomoć. Mnogo vam hvala na tome, mnogo hvala kineskoj državi i kineskom narodu. I molim vas da nastavimo da radimo ovako dobro, ovako uspešno, za dobrobit svih građana Srbije i, razume se, da dalje razvijamo naše iskreno prijateljstvo. Hvala vam još jedan put, čestitam svim ljudima koji su vredno radili na ovom projektu. Hvala i živela Srbija.